Ovo jeste bila jedna efikasna sednica za relativno kratko vreme, obzirom na dnevni red. Usvojili smo mnogo, da tako kažem, aktuelnih životnih odluka, izmena, dopuna. Usvojili smo neke izveštaje, vrlo važne i bitne izveštaje o budžetu, o radu predškolske ustanove Čika Jove Zmaj. Usvojili smo neke planove, tako da vrlo zanimljivih i opet kažem životnih tema koje se tiču praktično svih stanovnika Pirota. Ono što bih ja recimo izdvojila, to je da se apsolutno ne slažem sa mišljenjem odbornika Žarka Todorovića o izmeni odluci o mesnim zajednicama i ne slažem se sa njegovim stavom da to nije način da se postiže rodna ravnopravnost. To svakako jeste način. Znači, neko ženu treba da pita da li želi da bude član saveta mesne zajednice. To je po zakonu, mi to nismo, znači, tu odluku doneli tek tako na prečac, zato što na izbornoj listi se nalaze imena kandidata i svaka izborna lista ima obzirom na broj birača ili 3, ili 5, ili 7 članova koje predlaže. I upravo zato, zbog broja birača u tim malim mesnim zajednicama, gde može biti problem da se nađe i žena koja će biti na listi, upravo zato smo tu izbornu listu sa 3 člana saveta mimo išli, tu je samo preporuka da to treba da bude i jedna osoba manje zastupljenog pola, ali da bude obavezujuće za one savete koje imaju 5 ili 7 članova, a to je preko 100 do 1000 i preko 1000 birača. Mislim, ja stvarno ne mogu da poverujem u to da neće biti ni jedne zainteresovane žene koje će želiti da uzme učešća i da se odlučuje na ovom, da tako kažem, nama važnom nivou, a to su mesne zajednice odakle sve kreće. I kada može u jednoj odluci o lokalnim, u zakonu o lokalnim izborima da stoji, jel tako, obavezujuće da najmanje 40% bude, znači, pripadnica manje zastupljenog pola, ne vidim zašto to ne bi bila situacija kod nas. I naravno da je gradsko veće, da bi pojednostavilo, da ne bismo zbunili ljude, znači, ako savet ima 5 članova, najmanje jedna osoba ženskog pola, a ako ima 7 članova, najmanje 2 osobe ženskog pola. Naravno, u savetu ako ima 7 članova, zamislite da se nađe 7 žena. Tu će morati 2 muškarca manje zastupljeni pol. Tako da to se uglavnom ne dešava, ali zato je to ta priča o manje zastupljenom polu. Sve ove ostale teme koje smo čuli, a pričalo se puno toga, i meni je jako drago što smo razjasnili, što je gradonačelnik ponovo razjasnio puno toga oko stanja u apoteci, zašto je najisplativije, najbolje u ovom trenutku sačuvati našu apotekarsku ustanovu, a u isto vreme, znači, omogućiti svim ljudima koji su zaposleni da i dalje rade. Onda je bilo puno priče o predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. Zašto je važno za nas da podržimo i roditelje u plaćanju dela troškova i za onu decu koje idu u privatni vrtić. Jer, zašto je to tako? Pa prosto, i kao pedijatar mogu da vam kažem, mislim da i ta korona i ta izolacija od 2 godine je puno uticala gde deca nisu dolazila u vrtić. Sad prosto svi mogu i prosto su roditelji poželjeli, jel tako, da upišu svoje dete u vrtić i to je jako dobro. Taj rani razvoj je jako bitan. Međutim, samo želim da podsjetim roditelje, socijalizacija male dece se pre svega odvija u porodici. Ja i dalje stojim na stanovištu da dete koje ima uslove da bude čuvano kod kuće od strane baka, deke, baka ili deka, ostane ipak kod kuće malo dete. Ali situacija je takva kako jeste, to će se pratiti. Ovo jeste neko rešenje koje odgovara aktuelnim problemima.